krv život znači. Čovjek je vredan kao mrav, hrabar i ponosan kao lav. Al nesreća neka uvek vreba, problem se desi i kad ne treba. Ljudima tada nije lako, u tom ratu ne pobedi svako. Telo se bori svaki čas za spas i radost svih nas. Krv tada treba dati i ne treba mnogo oklevati. Ono što nama neće značiti, nekome drugom će život spasiti. Zato, ne treba čovek sebičan biti i samo na sebe uvek misliti. Biti human prava je stvar, pomoći drugima Božji je dar.